i diskusiji. Hvala. Hvala. Dobro. Sad samo ja moram da... Ok. Dobro. Dobrodošli. Pre nego što počnemo, ja bih samo zamolila da slušaoci naši, ako nije problem, samo da isključe mikrofone i da isključe kamere. Ferdinand, I would just kindly ask you to, when we finish the introduction, just to turn off the microphone so we can hear each other much better. Dobrodošli na CLET Edu prezentaciju sa temom mehatroničar ključ u proizvodnji. Kao što ćete vidjeti, mehatroničar bi možda i neko pomislio da je čisto muška tema, pa sad ćemo tu malo da vas i razuverimo, pošto nam je, na čelu škole nam je direktorka i glavni programski čovek je zapravo žena. Tako da, ali naravno bez naših kolega iz stručne službe, apsolutno ništa od ove jako uspešne priče ne bi bilo. Naš cilj je danas da vam iz različitih uglova predstavimo zašto je mehatroničar zapravo jako traženo zanimanje i zašto je toliko važno u proizvodnom procesu. Trudit ćemo se da vam to predstavimo na najonako neki otvoreniji način. Imamo tu čak i neke naše goste od kojih želimo da čujemo njihovo neko mišljenje i neki ugao gledanja. Obzirom da je prošlo već neko vreme, ja bih rekla da su se slegli utisci i naših klijenata i sada to prosto želimo da podelimo sa vama. Čućete o različitim konceptima, o metodama edukacije, o ciljnim grupama, o klijentima i o našem portfoliju koji je, počeli smo sa jednim portfolijom, međutim kako je vreme prolazilo, taj portfolio rastemo mi, raste i portfolio, što je očigledno znak da smo apsolutno na dobrom putu. Mi vas pozivamo da kroz chat postavite koje god pitanje imate ili prosto da nam date znak sa podignutom rukom i mi volimo da pričamo, ali isto tako volimo da diskutujemo i da čujemo mišljenja. Šta god imate od pitanja, vidjet ćete i koncipirani ceo razgovor kroz neka pitanja koje smo mi dobili na naš mail info@cletedu. Ja bih sada zamolila Oliveru da predstavi svoj tim, pa onda krećemo dalje sa pričom. Hvala Ivana na ovom lepom predstavljanju. Dobar dan svima. Meni je zadovoljstvo da predstavim članove tima koji će danas zajedno sa mnom pričati o ovoj divnoj temi. Sa nama je Jelena Jakovljević, ona je programski direktor Andragog, bavi se organizacijom realizacije programa, akreditacijom, treningom i instruktora i organizacijom ispita. Slobodan Drašković, koji je elektroinženjer, doktorand, vođa ekspertskog tima iz mehatronike, kreator naših programa zajedno sa stručnim timom. Dejan Jovanović, doktor mašinstva i ključni ekspert za organizaciju održavanja i termotehniku. Hoćemo i Ferdinanda da predstavimo. Ferdinand Dajen, koji je naš CEO, bez čije podrške i fokusa mi ne bi bili na putu koji sada ocrtavamo, tako kažem. Thank you for joining us today. Dobar dan. I koji je uvek hrabar da nas podrži, kako god imamo neka iznenađenja, uvek je tu uz nas, tako da... Unconditional support. Absolutely. Dobro, ok, ajde, krećemo sa pričom. Olivera, da li možete nam predstaviti CLET Edu trening centar? Kakav koncept imate? Na tržištu ima jako puno i škola i trening centara i zvaničnih nekih obrazovnih institucija. Zanima nas po čemu ste vi drugačiji i kojom vrstom obuka se zapravo bavite? CLET Edu je ogranak kompanije Ensklet Presents Lernen Osteuropa iz Stuttgarta i osnovan je 2018. godine u Srbiji. Cilj je bio da se napravi jedan savremeni edukativni centar za obrazovanje odraslih iz oblasti mehatronike po nemačkom dualnom modelu. Mi smo privilegovani da u sebe imamo podršku matične kompanije, onda imamo fantastične saradnike, najbolje eksperte iz mehatronike i duboko verujemo u vrednost onoga što radimo. Programi iz mehatronike su krenuli sa održavanjem 2019. godine i
do ovog momenta možemo da kažemo da su neke jako bitne proizvodne kompanije na listi naših klijenata i da zajedno pravimo promenu i vrednost u Srbiji. Pa hoćete nam kažete koji su to klijenti? Nemojte da ih krijete. Da, to su recimo kompanije poput Pepsika, Galeba, Grundfosa, Toyotara, Neoplante, CTF-a, Brosea i tako dalje. Dobro. Jelena, vi se po svojoj nekoj vokaciji poprilično bavite sa različitim grupama sa kojima radite različite obrazovne programe. A koje su vaše ciljne grupe u CLET-EDU trening centru? Naše ciljne grupe u okviru oblasti mehatronike su takozvano i B2B i B2C. To znači da su i kompanije i pojedinci, s tim što su kompanije uglavnom zainteresovane i prisutne u programu, tromesečnom programu održavanja mehatronskih sistema, dok je 8-mesečni program industrijski mehatroničar specijalista faktički obuhvata i pojedince i zaposlenu kompaniju. Ali tu su pojedinci, mi se nadamo, čak i bit će zastupljeni u budućim generacijama. Jer prosto njihov broj raste i više se čuje za nas. Slobodane, mehatronika je po svojoj nekoj definiciji multidisciplinarna grana. Ako bi vam neko tražio, a verujem da vam su već mnogi tražili, kako biste najjednostavnije objasnili šta je zapravo mehatronika? Šta je mehatronika? Osim ljubavi vašeg profesionalnog života. Pa, evo ovako da kažemo, znači kad neko treba da završi mehatroniku, treba da bude čovek za sve. U svakom slučaju, dakle, to je neki spoj, da kažem, elektrotehnike, mašinstva i IT-a i što se tiče, znači, ako gledamo prema održavanju, to su ljudi koji treba da vrše kompletno održavanje u firmi, znači ne podeljeno elektro i mašinsko, već kompletno održavanje. A ako gledamo na malo nekom višem nivou, to su ljudi koji su u stanju, znači, da isprate jedan projekat od početka, od projektovanja elektro i mašinskog dela do celokupne izrade i puštanja u rad. Dobro, to je bila kratka definicija. Kratka. Dobro, kraće ne može, jel? Dobro. Dejane, obzirom da mehatronika po svojoj osnovi, znači rekli smo da je multidisciplinarna, ali s jedne strane postoji tu neki konvencionalni momenti. Koje su neke tačke preseka, šta je to, ili čak i razdvajanja ako kompanija gleda na mehatroniku i na mehatroničare koji su nezamenjivi u proizvodnom procesu? Ovo je sjajno pitanje i odgovor je zapravo vrlo jednostavan. Tačka preseka, odnosno ono što je zajedničko jeste mehatronika, odnosno i ovo što je Slobodan rekao, to su znanja iz elektrotehnike i mašinstva i to je ono što jeste dodirna tačka. Međutim, tačka razilaženja, odnosno konvencionalni pristup je zapravo u tome šta privreda prepoznaje. Dakle, ovaj program koji mi radimo, a to je edukacija u oblasti mehatronike, zapravo jeste jedan od najboljih primjera dobre prakse razvoja programa u skladu sa potrebama privrede. Dakle, potrebe privrede su takođe jedna živa stvar u kojoj se svakih 5 do 10 godina javljaju nova zanimlja, javljaju nove tehnologije i potrebno je edukovati ljude u skladu sa tom vrstom razvoja i u skladu sa tim potrebama. Ono što je bilo ranije ovde prisutno, dakle pre nekog, tako nazovemo, reindustrializacije, jeste zapravo da je privreda bila grana socijalnog karaktera, gde su se sve te kompetencije razdvajale do najsitnijih znanja i ljudi su sticali kompetencije isključivo jedino u tim oblastima kojima se oni bave. Onda je nastupio period reindustrializacije koji je zapravo doveo do toga da se u privredi održalo samo ono za čime zaista postoji potreba i sam ovaj koncept mehatronike je zapravo još i 60-ih, 70-ih godina prošlog 20. veka počeo da se javlja u tržišno razvijenim privredama.
Kod nas dolazi nešto kasnije kada sve one privredne grane koje ne mogu tržišno da opstanu jednostavno prestaju da postoje i ostaju samo one privredne grane koje su tržišno prepoznatljive i koje prate neki razvoj tehnologije. Tako da je zapravo potreba privrede dovodi do toga da se razvije obrazovanje u oblasti mehatronike i zato mislim da je ovo, na kraju evo i Olivera je navela ko su sve klijenti sa kojima smo mi radili, zapravo dovelo do toga da oni prepoznaju značaj ovoga i svih tih znanja i kompetencija koje se stiču. Mašinstvo, elektrotehnika, informacione tehnologije, automatsko upravljanje i naravno još sva ona druga znanja koje mi u hodu prenosimo na naše polaznike, a zapravo sve ono što mi držimo su neka naša praksa i neko naše iskustvo koje se, isto kao i njihov rad koji se akumulira duži period godina, tako i mi akumuliramo naša znanja i zapravo prenosimo kroz konkretne primere u praksi sa kojima smo se mi susretali. Dobro, sad ste pomenuli praksu i pomenuli ste naše tržište, naš region. Zanima nas, pošto verujem da je to interesantno i publici, u kojim industrijama je mehatronika najprimenjivija? Kad pričamo o Srbiji i regionu. Da, evo, ako je pitanje za mene, a evo prihvatio sam, već sam se javio, dakle, to je pre svega svuda tamo stoji proizvodnja. Dakle, proizvodnja svega. Kod nas, naravno, u ovom trenutku apsolutno najdominantnija je automobilska industrija koja je prisutna u više grada u Srbiji. Vi kad odete u neku od tih fabrika, zaista ko ima priliku da poseti CTF, vidjet ćete tehnologije koje su za svakog inženjera neverovatne. Dakle, te kompanije šalju ljude jer prosto znaju da su to potrebe. Znači, proizvodna industrija, međutim i u domenu usluga, ali to je manji broj tamo gde postoji potreba za nečim što se kolokvijalno naziva facility, održavanje znači objekata, i to mogu da budu naši klijenti, zato što se često u privredi dešava da ljudi koji su iz održavanja u proizvodnim sistemima budu transportovani za facility maintenance, znači održavanje objekata, ili da prosto dobiju neke zadatke iz tih segmenata, tako da je generalno odgovor u jednoj rečenici dominantno proizvodnja, može usluga, ali u nekom manjem procentu. Jasno. Slobodane, dosta smo sad zagrebali temu kompanija. Zanima nas za koje sve zanimanja u kompanijama su relevantni vaši programi mehatronike? Za koja sva zanimanja? Tako je. U smislu zaposlenih u kompaniji? Apsolutno da. Pa u suštini naši programi su, to jest ovaj tromesečni program je namenjen za momke i devojke naravno iz održavanja, koji rade u održavanju, bilo u mašinskom, bilo u elektro, bilo ako u kompaniji već postoji, da kažemo, zajednička služba održavanja, ali smo imali jako puno iskustva sa ljudima koji su operateri na mašinama, gde je kompanija prepoznala njihov potencijal da mogu da napreduju, da mogu da se usavrše i da mogu da pomognu u nečemu, da kažem, malo ozbiljnijem, kao što je recimo bio slučaj sa kompanijom PepsiCo. Oni su prepoznali od nekih ljudi sa svojih linija da mogu da postanu još bolji i da mogu više da doprinesu kompaniji, i to su iskoristili. Dobro, hvala. Olivera, pošto evo sad vraćamo se nekako na kompanije, pošto su oni glavni korisnici naših programa, zanima nas koje pitanja vam najčešće postavljaju? Zajedničko svim našim klijentima je zapravo problem sa kojim se suočavaju zbog nedovoljno adekvatno obučene radne snage iz oblasti mehatronike na tržištu. I nekako se tu desi međusobno prepoznavanje. Oni prepoznaju kvalitet naših programa i zanima ih naše iskustvo. I na sastancima pričamo o njihovim potrebama, trudimo se zaista da ih dobro upoznamo i shvatimo na koji način zapravo možemo da im pomognemo, pričamo o zaposlenima, o detaljima programa, o našem pristupu rada, o praćenju napretka polaznika, o konačnom ispitu i toj organizaciji. I meni je danas posebno drago što sam videla na listi
slušalaca Luku Ljubičića, Aleksandru iz Tunisa, pa bih ja sada zamolila, ako mi dozvolite, da se na kratko uključi Luka, da ga mi svi pozdravimo i da zapravo možda u jednoj rečenici ispriča njegovo iskustvo kao klijenta o nama. Klijent ima pravo na više od jedne rečenice, Olivera, molim vas. Luka? Da, dobar dan svima, tu sam. Nisam očekivao direktno uključenje, ali ok, nikakav problem. Itekako, da kažem, imam šta da kažem na ovu temu, jer moje zadovoljstvo je stvarno na vrhunskom nivou kada pričamo o saradnji sa vašom školom. Da se kratko predstavim samo, moje ime je Luka Ljubičić, dolazim iz kompanije PepsiCo i trenutno sam na poziciji HR business partnera. Šta da kažem, sem da kažem pohvale na račun saradnje, na račun celog tima, jer od prvog dana, da kažemo, kako smo stupili u kontakt, to je bilo sada već davne 2019. godine, vrlo lako smo se stvarno dogovorili, videli smo da je želja stvarno na vrhunskom nivou i mi smo tražili nešto slično na tržištu u Srbiji, nismo mogli da pronađemo baš adekvatno obuku za ono što smo tražili dok nismo seli s vama i porazgovarali, tako da rezultat toga je, da kažem, prva grupa koja je krenula tada sa zaposlenima koji su elektromašinske struke, koji rade kod nas u održavanju, i nakon završenog tog tromesečnog programa videli smo stvarno benefite u samom održavanju i poznavanju rada naših mašina od strane naših zaposlenih koji su prošli obuku, i to je za nijansu bilo iznad onoga koji su imali znanje pre nego što su krenuli uopšte u tu edukaciju, da bi se sa nekom dogradnjom znanja uz podršku i Slobodana Draškovića i ostalih profesora taj nivo popeo stvarno na jedan zavidan nivo i odlučili smo da proširimo tu obuku, taj program i na naše kolege koji su trenutno tada bili na poziciji operatera. Zašto? Jer smo videli benefit mi idemo u proces automatizacije, kao mnoge kompanije, neke su već na nivou svih automatskih linija, kod nas još je to bilo onako podeljeno, i samo to autonomno održavanje gde će operater moći da prepozna i neki, da kažem, potencijalni kvar ili da vidi neku situaciju i da pravovremeno odreaguje, je nama donelo, da kažem, značajne neke uštede i produktivitije koji su u proizvodnji za nas izuzetno bitni. I nakon završetka te obuke, ponovo tromesečnog kursa, iako je bilo u otežanim uslovima, iako smo bili u COVID situaciji, opet, da kažem, zahvaljujući stvarno vašoj želji da se to sve završi i podršku koju su nas pružali, ja mislim da smo mi prvi koji smo i online održali takvu neku obuku, naravno uz pomoć sve tehnologije koja nam je danas dostupna. I evo, nastavljamo dalje, nastavljamo čak i sa 8-mesečnim kursom ove godine i trenutno smo u fazi razvoja jednog, da kažem, projekta, tailor-made projekta, gde ćemo, da kažem, još neke stvari da usavršimo kod naših kolega iz proizvodnje, iz održavanja i da kompanija PepsiCo bude još bolja. Tako da, eto, to je onako ukratko, stvarno sve pohvale za dosadašnju saradnju i siguran sam, u stvari već imamo planovi za 2022. godinu, nadam se i dalje, tako da tople preporuke iz prve ruke od mene lično i od kompanije PepsiCo. Hvala najlepše. Hvala puno. Nemo nečemu uvek. Ja bih sad iskoristila da zamolim Aleksandru Ristić da nam se kratko uključi i da možda kaže nekoliko rečenica o našoj budućoj saradnji koju pripremamo, jer to je opet nešto jedinstveno i posebno do sada neviđeno, je li tako, na tržištu? Jeste, tako je. Hvala, Olivera. Ja sam Aleksandra Ristić, direktor kompanije Tönnies u Srbiji. Ja se poznajem sa CLED timom od kraja 2019. godine i još od tada mi pričamo o potencijalnoj saradnji. Ja sam od početka znala da je CLED pravi partner za nas.
od kad sam videla vaš trening centar, kako vi to radite, način na koji vi održavate obuke, posebno praktičan deo obuka, kako to izgleda, da to nije samo sedenje u klupi i suvoparno učenje, koliko polaznici uživaju i uče stvarno ono što koriste u kompaniji i što im treba, vaši predavači, program sam, kako je koncipiran, teme koje se obrađuju i ceo vaš tim, vaša profesionalnost i individualni pristup svakom klijentu, posebno nama, to su pokazatelji koji su za mene bili pravi i znak da ste vi pravi partner za nas. Mi smo novi klijent, pokrećemo ove godine jedan jako lep i interesantan projekat. Turnijas zapošljava 20 mehatroničara iz Srbije i program je namenjen ne isključivo, ali prvenstveno maturantima, učenicima završnih godina mašinskih i elektro škola koje ćemo mi ovde u Kletu obučiti za poziciju mehatroničara. Oni će pohađati program održavanja mehatronskih sistema i u sklopu programa učit će i nemački jezik tako da budu pripremljeni za radno mesto u Nemačkoj. Ja se jako radujem našoj saradnji i ovo je samo pilot projekat, da kažem, ovo je samo prvih 20 da mi dokažemo da mi to možemo i da će to biti uspešna saradnja, a nakon toga ja se nadam i verujem da će to biti ongoing proces i da ćemo svakog meseca imati bar po 20 novih polaznika. Hvala Aleksandra. Divno je čuti tvoj entuzijazam, isto verujemo da će naša saradnja biti dugogodišnja i da ćemo stvarno uspeti da pomerimo granice. Da, i ja uvek kažem, energije su se poklopile tako da mora da uspe. Hvala još jednom. Dobro. Hvala Aleksandra. Možemo da nastavimo dalje. Dejane, evo prosto vama se nameće pitanje, pošto mehatronika je očigledno prisutna i u srednjim, zatim u visokim tehničkim školama, ali isto tako i kod vas u Klet Edu trening centru, kao, da kažemo, sertifikovani programi, akreditovani 5. stepena. Kažite nam koje je mesto Klet Edu trening centra u obrazovnom sistemu u Srbiji? Da li tu postoji da li je neka konkurencija, jer se nešto prepliće, šta se dešava tu? Kako se vi pozicionirate? Izvinjavam se, isključio sam bio mikrofon, ali mislim da je Aleksandra dala zapravo jako dobar uvod sada u tvoje pitanje, Ivana, jer ona kaže da oni imaju u kompaniji preko 20 srednjoškolaca završnih godina koji su u fazi edukacije iz oblasti mehatronike. Dakle, ovaj program koji se kod nas u edukacionom centru radi je zapravo apsolutno kompatibilan sa svim postojećim edukacijama iz oblasti mehatronike koje mi imamo. Dakle, mi se obraćamo onoj vrsti zaposlenih u kompanijama koji su završili srednju školu ili iz oblasti mehatronike ili samog mašinstva ili elektrotehnike, sticali su višegodišnje radno iskustvo, 3, 5, 7, koliko ja iz razgovora sa polaznicima pamtim, mislim da je najviše bio neko koji ima 12 godina radnog iskustva. Dakle, oni su iza sebe ostavili dug period rada, konkretnih problema, rada u privredi i svih izazova sa kojima su se suočavali tokom tih godina i zapravo se nalaze u jednoj poziciji u kojoj trebaju da naprave korak dalje. Moraju da naprave iskorak i poslodavci prepoznaju te iskorake i to je ono što se u vojsci kaže, oni šalju one koji se ističu, karakteristika vojne, ono ističe se, pa sad ističe se u čemu? Ističe se u obavljanju svojih zadataka sa voljom i na vreme, ističe se u znanju koje ima, ističe se u posvećenosti. Dakle, mi zapravo sve te koje kompanije prepoznaju da su kvalitetni, dajemo im jednu novu energiju i jedno novo znanje. U kom smislu? U tom smislu što njihovo višegodišnje iskustvo mi uspevamo da sistematizujemo. Uspevamo da im damo metodologiju kako to znanje koje imaju da sistematizuju i nivo znanja im podižemo na jedan viši nivo kroz nešto sa čime možda nisu imali prilike da se teorijski susretnu u školama, znači iz oblasti automatskog upravljanja, informacionih tehnologija pre svega
I na samom kraju nešto što isto tako možda oni prepoznaju da je možda neki deo formalne administracije, ali je to potrebno zbog upravljanja kvalitetom, da znaju kako se vode evidencije, kako se prave baze podataka i sve ono što je njima zapravo neophodno. Tako da s tim u vezi mesto i uloga programa koji mi u našem centru radimo je zapravo sve do one granice visokog obrazovanja, jer praktično visoko obrazovanje daje nešto što naš zakon prepoznaje kao odgovorni projektant i odgovorni izvođač radova. Dakle, mi ne ulazimo u nešto što su proračuni, mi ne ulazimo u nešto što je dimenzionisanje, mi ne ulazimo u nešto što su gubici, toplote, dobici, temperature, pritisci, termodinamika i tako dalje. Znači, to ostavljamo visokom obrazovanju, ali prosto praksa u privredi je pokazala da na jednog inženjera visokog obrazovanja je neophodno da ide minimum 5 onih koji imaju, i to je praksa koja je ranije bila, bar ovde gde mi živimo, jedan inženjer, 5, da kažemo, tehničara. Sad ti tehničari kada akumuliraju znanje, mi ih znanjem približimo maksimalno koliko je moguće da oni praktično mogu da isprate sve ono što njihovi šefovi inženjeri u kompanijama praktično od njih traže. Tako da je potpuno na toj liniji, mi smo negde nakon srednje škole, pa onda višegodišnje radno iskustvo i to je naša pozicija. Jasno, hvala vam. Olivera, očigledno da vam se portfolio širi, neko je od vas bio rekao kako prosto rastu i klijenti, tako se i širi portfolio. Kažite nam da li postoji neki koji je, da kažemo, kao kompas, znači odakle se šire dalje neki drugi, i u kom pravcu dalje vi vidite razvoj vašeg portfolija? Da, pa samo bih se osvrnula na to da su naša 2 aktualna programa održavanje mehantronskih sistema, koji je tromesečni, za sada je najpopularniji program, jer uglavnom kompanije saradnju sa nama započinju tim programom. Izdvaja se i nekako, čini mi se, to prvo mesto preuzima lagano drugi program, industrijski mehatroničar specijalista, pomenut danas sa Lukine strane. To je 8-mesečni program sa kvalifikacijom 5. stepena, koji omogućava polaznicima da steknu znanje i veštine kako iz elektro, tako iz mašinskog segmenta, automatskog upravljanja, da na kraju kroz završni projekat sami konstruišu jedan jednostavniji mehatronski sistem. I tu vidimo benefite polaznika koji se dodatno edukuju, dobijaju kvalifikaciju 5. stepena, a i kompanija, jer zaista kroz njih dobijaju zaposlene koji posle ovog programa zaista možemo odgovorno da tvrdimo dostižu nivo da sa lakoćom komuniciraju sa inženjerima u kompaniji. Mi osluškujemo potrebe tržišta, osluškujemo potrebe naših klijenata i naravno razvijamo se dalje. U ovoj godini akreditujemo 3 nova programa iz mehatronike i program Industrija 4.0 koji približavamo trendovima i potrebama kompanija. Dobro, hvala. Slobodane, pričamo sada dosta o programima, pa nas zanima ko je radio na tim programima i ko su predavači, znači ko je kreirao i ko dalje? Dobro pitanje. Pa u svakom slučaju, znači na tim programima, pošto sam ja od početka, da kažemo, u našem trening centru, radio sam prevashodno ja i tim nastavnika koji je u tom trenutku bio aktivan u našem trening centru, u saradnji sa stručnjacima iz Freiburga koji su nas malo usmerili kako da to prilagodimo i kako da napravimo što je približnije moguće nemačkom dualnom modelu obrazovanja. Tako da smo jednostavno napravili jedan osnovni program, a onda smo u saradnji sa kompanijama, sa inženjerima iz kompanija prilagodili taj program tokom ovih 2,5 godine realizacije, koliko ih realizujemo te programe, prilagodili i usmjerili tačno onome što je potrebno kompanijama u Srbiji. Dobro, ok, a ko su vam predavači? Pa naši predavači su inženjeri sa mašinskog fakulteta, koji su završili mašinski fakultet, elektrotehnički fakultet, koji imaju određeno iskustvo u nastavi i koji imaju jako puno praktičnog iskustva u privredi. I svi naši predavači su uz to prošli i andragoške obuke kako da pristupe
ljudima koji su već razvijeni, koji već imaju neki, da kažemo, neko radno iskustvo i kako da rade sa tim ljudima. Hvala, Slobodane. Jelena, koje programe ste akreditovali? Već je nekoliko puta pomenuto akreditovano. Kažite nam koje i zašto je to vama bilo uopšte važno? Pa da, akreditovali smo, pre svega prvo smo akreditovali tromesečnu obuku održavanja mehatronskih sistema, zatim 8-mesečni program industrijski mehatroničar specijalista, a to moram da se pohvalim da smo prvi u zemlji. Ne samo što smo prvi akreditovali, nego smo inicijator postojanja tog standarda kvalifikacije na 5. nivou i za nas je to zaista privilegija i čast. A akreditacija je važna sa više aspekata, ako mogu samo da malo detaljnije predstavim. Dakle, zašto? Zato što akreditacija predstavlja faktički sistem osiguranja kvaliteta u Srbiji u oblasti obrazovanja odraslih i prosto akreditacija programa, ali i nas kao organizacija, kao provajdera, faktički omogućava izdavanje javne isprave, uverenja ili sertifikata. Za različite nivoje programa su različite nivoi sertifikata, sertifikat je više od uverenja, ali jedno i drugo, dakle, to nije samo papir. Faktički to je dokaz da je neko položio ispit. Znači to nije potvrda o odslušanom, završenom programu i sad kao negde papir. Ne, dakle to je javna isprava kao dokaz o položenom ispitu. I istina najznačajnije pojedincima. Javne isprave su najznačajnije pojedincima zato što im služi i za kretanje, može za kretanje unutar kompanije u smislu napredovanja, ali i dalje kretanje na tržištu rada. Ali i tekako kompanijama, ozbiljnim kompanijama to prosto predstavlja dodatu vrednost. Zato što kompanije recimo mogu da angažuju za usavršavanje svojih zaposlenih, da angažuju provajdere i za to da potražuju recimo kao pomoćna finansijska sredstva od Nacionalne službe za zapošljavanja isključivo ukoliko angažuju akreditovane provajdere. Tako da je to, ja mislim, višestruki dobit. Prosto je nekako značaj koji čak i mi nismo zaista tada razmišljali kada smo se akreditovali. Mi smo pre svega videli to kao nešto, dakle, određeni sistem osiguranja kvaliteta stoji iza nas, koji je u Srbiji prepoznat, i iza javnih isprava i iza tog sistema akreditacije stoji Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, sada stoji Agencija za kvalifikacije, državne zvanične institucije i ja mislim da to samo može da bude plus u poslovanju, nikako minus. Ne pitamo vas koje kompanije, ali da li ste imali već takve programe saradnje? Jesmo. Ja, da budem iskrena, možda ih je čak 5-6 koji su koristili sredstva i što kažu moderno, ovo to je win-win kombinacija, ali zaista jeste. I to znači nema veze da li je kompanija strana ili lokalna, znači svi prosto mogu da... Hvala vam. Ali zanima nas, kad već pričamo o konceptu i metodu obrazovanja, kako vi uopšte sprovodite dualni koncept od strane kompanija? Pošto vi niste bukvalno, da kažemo, dualno obrazovanje, ali ste očigledno usvojili neke... Da, tako je. Ne pripadamo formalnom obrazovanju, ali istina, to se zove dualni koncept, dualni model, neko zove kako god, a u stvari je to, sad bukvalno kad neko predstavlja, to je ta kombinacija teorije i praktičnog rada. Ali ja ne volim to da kažem teorije, zato što kod nas Slobodan će više o tome da priča, ali pre bi mogla da se kaže nastava i praktičan rad. Nastava sa svojim modelom velikog praktičnog vežbanja i praktičan rad u kompaniji faktički u stvari
ceo koncept se sprovodi u saradnji naših predavača sa instruktorima iz kompanije i to ne bi moglo drugačije da funkcioniše. Dakle, kompanija delegira instruktore koji će biti nadležni, koji će voditi taj tim zaposleni koji su na obuci, ali pre nego što krene sam taj praktičan deo, instruktore mi obučavamo, ja tačnije, sprovode dakle obuku za sticanje andragoških veština, ali i tih metodičkih znanja za tehničko obrazovanje, gde upravo Slobodan i ja zajedno radimo u paru, u kombinaciji. Pa evo mogu da kažem ukratko šta bi bio sadržaj obuke instruktora. To je obuka od 3 dana i to je takođe interaktivno sa određenim zadacima gde oni direktno i rade na programu, formiraju zadatke, ali najviše se bavimo ulogom i zadacima instruktora, jer veliki broj njih je potpuno i prvi put dobija tu ulogu i onako su uplašeni, da kažem, nesnađeni šta je to što ih sad očekuju. Posebno zbog toga što oni već imaju svoje neke redovne poslove i vrlo često delegiraju upravo neke najiskusnije ljude, najbolje među njima da budu instruktori i onda je tako postoji taj neki prirodan normalan strah od, da kažem, povećanog obima poslova, ali ono što skrećemo pažnju i provežbavamo su karakteristike dobrog instruktora u kontekstu karakteristika učenja odraslih, pričamo o efikasnoj komunikaciji i davanju povratnih informacija u kontekstu učenja i obrazovanja. Pomenula sam metode uspešnog učenja u smislu i andragoškog i tehničkog, planiranje i realizacije same obuke, to urade u okviru ova 3 dana, a kasnije sa Slobom faktički im samo pomaže i prati i bavimo se praćenjem i procenom postignuća polaznika. Hvala. Ja bih samo hteo da dodam, znači sama ideja tog, da kažemo, našeg dualnog principa jeste da iako naš trening centar je savremeno opremljen, znači mi imamo ogromnu količinu industrijske opreme, pored didaktičke opreme na kojima rade polaznici, mi ne možemo jednostavno da imamo opreme svih proizvođača. I jako je široka, da kažemo, paleta proizvođača opreme za automatizaciju i za mašine jednostavno, tako da recimo na primjeru cilindara, mi imamo recimo Festove cilindre u našem trening centru, naši polaznici rade obuku na njima, a recimo u nekoj kompaniji se desi da oni imaju isključivo SMC-ove cilindre. I ideja jeste da oni kroz taj dualni deo u kompaniji se upoznaju direktno sa tom svojom opremom koju imaju u kompaniji. Sva ta oprema je 95% slična, ali svaki proizvođač ima neku svoju specifičnost gde je, da kažemo, jako zgodno da se polaznici upoznaju sa time direktno unutar svoje kompanije. Dobro, evo naš razgovor je definitivno skrenuo, dao je akcenat sad na obuku kao tako. Slobodane, ja moram da vas citiram, pošto nam je bila jako interesantna vaša skorašnja izjava. Dakle, ne obučavamo 10% polaznika da reše 100% problema, već 100% polaznika da reše 80% problema koji se javljaju u proizvodnim kompanijama. Hajde sad kroz ovu vašu izjavu, ako možete da nam objasnite kako zapravo izgleda jedan dan obuke u trening centru. Pa evo ovako, znači prvo malo da pojasnim tu izjavu ako mogu. U suštini ideja jeste da svi naši polaznici koji završe našu obuku budu u stanju da doprinesu svojoj kompaniji, da li kroz kraće vreme zastoja na mašinama, da li kroz poboljšan, da kažemo, rad, kvalitetniji proizvod koji dobiju. Ideja jeste da se oni obuče da mogu da reše većinu problema koji se javljaju, zastoja koji se jave u radu na mašinama, jer većina tih problema koji se javljaju su neki problemi koji su učestali, koji su slični, koji nisu ekstremno teški za prepoznavanje i oni mogu tokom 3 meseca obuke da se nauče da prepoznaju i da otklone te probleme. A kako ih mi obučimo u tome? Tako što imamo, da kažem, neki princip situacija učenja, to jest celodnevne nastave, znači i gde oni kroz jedan dan obuke u našem trening centru dobijaju kratke blokove teorije
koji su im neophodni da bi rešili neki praktičan zadatak. Na primjeru, recimo, ajde kad smo već otišli ka pneumatici, mada sam ja elektrostruke, ali dobro, ajde, nekako je to opipljivije svima. Kad smo na primjeru pneumatike, recimo, dobiju kratku prezentaciju 15-minutnu vezano za cilindre i odmah tokom tog teorijskog bloka oni ispred sebe imaju cilindre koje rastavljaju, koje identifikuju njihove delove i odmah dobijaju radne zadatke da te cilindre povežu u neku malo veću celinu. I tako se tokom 1 ili 2 ili 3 dana obuke, zavisi koliko koja situacija učenja traje, oni jednostavno konstantno kroz neke dodatne zadatke nadograđuju da dođu do nekog nivoa za koji mi smatramo da je dovoljan. Dobro. Sad, pominjali ste malo pre bili i da donekle vi prilagođavate programe nastave i vežbi kompanijama. Jer možete to da nam objasnite kako to radite? Jer obzirom na to, samo da kažem koja je perspektiva. Ako Jelena, obzirom da su nam akreditovani programi, ako ona stoji iza toga da to prosto ne može mnogo se menja, kako, do koje mere vi izlazite u susrete kompanijama da se nešto adaptira? Znači, zanima nas fleksibilnost. Jelena će me ispraviti ako grešim, ali čini mi se da akreditacija dozvoljava 20% izmena, do 20%. I u svakom slučaju, znači, pošto su, da kažemo, ajde, naši klijenti većinom kompanije i u velikom broju slučajeva te kompanije delegiraju celu grupu polaznika, nekako je logično da i mi njima izađemo u susret, da malo prilagodimo našu obuku njihovim potrebama. Izvinite, kolike su vam grupe obično? Grupe su u prosjeku 12 polaznika i to je neki idealan broj s kojim mi kao predavači volimo da radimo ili ih jako lepo delimo u različite grupe. Naravno, možemo zraditi i sa par polaznika više i par polaznika manje, ali 12 je nekako idealno. Dovoljno vremena daje nama kao nastavnicima da se posvetimo svakom polazniku ponaosob, da svakog ispratimo i da svakog adekvatno obučimo. I podela u grupe 4x3. I podelimo, da, 3 grupe po 4, 4 grupe po 3, 6 grupa po 2, zavisi šta se radi i koja vežba. I u suštini, pošto kompanija u velikom broju slučajeva daje celu grupu polaznika, mi onda možemo to da prilagodimo ne u smislu da nešto potpuno novo sad izmislimo s njima da radimo, ali da se koncentrišemo, recimo neka kompanija ima polovina fabrike su i pneumatski pogoni, mi onda jednostavno situaciju učenja za rad sa pneumatikom koja recimo nama traje 3 dana, možemo da proširimo na 4 dana, dok recimo kompanija nema mnogo, da kažemo, nekog rada sa nekom drugom oblašću koju malo onda ubrzamo, tako da se ostanemo u granicama trajanja našeg programa, ostanemo da i dalje stojimo iza onoga što piše u akreditaciji, što mi garantujemo za njihova znanja i veštine koje imaju kada izađu, samo što su još malo više nadograđeni u toj jednoj oblasti. Bilo da je to elektrotehnika, mašinstvo, senzori, različiti elektromotori, šta god, znači možemo da prilagodimo kompaniji. Hvala vam. Dejane, pitanje za vas. Šta polaznici najlakše usvajaju na predavanjima i vežbama, a šta im predstavlja najveći izazov? Jer možete samo da uključite mikrofon? Sve okej. Izvinjam se, ja isključim mikrofon, pa onda... Da, ono što je moje dosadašnje iskustvo, nekako je to da oni zapravo najlakše prihvate taj jedan deo gde mi njihovo iskustvo sistematizujemo. Dakle, imali smo slučaj, ja ne znam sad tačno u kojoj grupi je bio, ali u svakom slučaju momak koji je 10 godina radio isključivo na elektromotorima. I mi smo kroz tu jednu, to je vežba, gde se samo je zapravo potrebno nekako metodološki pobrojati i razvrstati sve vrste kvarova, svih vrsta uzroka kroz opise tih kvarova, gde mi damo opis, a onda oni da kažu šta bi moglo da bude i kako se to sistematizuje. I oni su naravno svi podeljeni u grupe i onda zapravo njegovi odgovori su bili fantastični i bukvalno i vrlo namerno je u tim tabelama ostavljeno mnogo više mesta nego što se očekuje da se odgovori, on je sve popunio. I za sve ima odgovor i svi odgovori, to su sve moguće opcije,
ali ono što smo mi njima tada ponudili jeste praktično da to sve bude na 2 strane papira. Dakle, da li je u pitanju elektromotor ili neki drugi tehnički sistem, kroz tu metodologiju rada oni mogu kasnije da primene na bilo kojoj mašini u proizvodnom pogonu. Dakle, mi smo dali metodologiju sistematizacije njihovog znanja. I to je nešto što njima dosta dobro ide zato što imaju višegodišnje radno iskustvo. I sad, to je sad ono pitanje šta može da bude kvar. Pa sad kad razmišljate ovako, kad negde razgovarate, može da bude svašta. A kad onda pokušate to da grupišete, to je sve ono što je Jelena rekla i samo bih hteo to nekako da naglasim i u samoj ovoj konferenciji. Dakle, šta je ono što ja lično doživljavam da ovaj program izdvaja, jeste što u ovoj konferenciji učestvuje Andragog. Znači, ovo nije sada izdvajanje Jelene, nego je izdvajanje struke koja, mi se obraćamo odraslim ljudima i to je to. Dakle, tako da je sve upravo tome prilagođeno. I tako i ova metodologija u kojoj radimo, dakle, mi njima sistematizujemo to i oni onda lako to prihvate. Da li ćete vi da primenite nešto na elektromotoru ili na nekoj presi, potpuno je sve jedno. Vi ćete prihvatiti koncept. Šta je ono što teže prihvataju, to je, ajde, ja to možda nekako kolokvijalno nazivam administracija, ali mi se bavimo između ostalog, oni prolazi kroz obuku upravljanja kvalitetom. Sve te korektivne, preventivne mere, to su sve mere koje treba negde beležiti, skladištiti, pa kad dođe eksterna evaluacija, proveravati, sad da ne ulazimo u predavanja, ali je nešto što mora da se evidentira na neki način i oni jednostavno po prirodi stvari je to vrsta stručnjaka kojima to nije blisko. I onda to se malo teško prihvata, međutim, taj primer polaznika iz kompanije Grundfos koji su bili na tom našem 8-mesečnom programu, projekat koji su oni dostavili kao finalni dokument, dakle sva tehnička dokumentacija koju su dostavili za taj projekat je sadržala sve ono što će svaki inženjer da insistira na tome. Od naslovne strane, sadržaja, šta je na kojoj strani, projektnog zadatka, tehničkog opisa, svih crteža iz oblasti mašinstva, elektrotehnike, predmera i predračuna radova i na kraju ko je to radio. Dakle, to je nešto što oni prosto nisu se sa time susretali ranije i to negde prirodno pravi otpor, ali mi smo 2 dana diskutovali oko toga kako da im predstavimo taj deo koji se odnosi, uopšteno se naziva tehnička dokumentacija. I to svi inženjeri znaju, ti možeš da imaš sjajno znanje, ali ako iza sebe to negde ne arhiviraš, da neko drugi može da pogleda, onda prosto mora da ti bude jasno u glavi tehnički o čemu pričaš, kako pričaš i da budeš u takvom kapacitetu da to možeš da preneseš na papir. To što smo uspeli da uradimo sa grupom je za mene onako zaista ozbiljan iskorak, jer ja prosto sam bio vrlo skeptičan šta će na kraju izaći, ćutao sam sa određenom dozom straha, ali kad je Olja to iznala, kaže evo to su radili, rekao ja ovde nemam 0 primedbi, to je to. Tako da, to su otprilike 2 stvari koje bi ja izdvojio. Znači, prihvataju sistematizaciju toga što znaju, a ovo, naravno, isto prihvate, ali to je negde malo teže da se to sprovede. Samo ne znam da li si naglasio da je to bilo u jednogodišnjoj obuci, znači da ljudi ne shvate da je to rađeno na 3-mesečnoj obuci, to jest na 8-mesečnoj obuci je bilo. Jesam, baš sam rekao da je 8-mesečna i to je veliki projekat i zato je zahtevan taj nivo. Na 3-mesečnoj obuci, isto skoro smo imali grupu, je isto tako oni imaju, naravno to je mnogo manje, ali isto je metodološki posloženo tako da prvo moraju da urade opis toga šta je problem, pa kad napišu opis da predlože rešenje, pa da opišu rešenje, dakle sve mora da bude ispraćeno određenom vrstom dokumentacije. I naravno stepen dokumentacije se razlikuje kod 8-mesečnog programa i 3-mesečnog,
ali negde sastavni deo ove čitave obuke kod nas u centru jeste upravo to. Sve što radiš isprati papirološki, ne zbog formalnosti, nego zbog toga što svaka od tih kompanija ima sistem kvaliteta i sistem kvaliteta sam po sebi zahteva tu vrstu dokumentacije i tu vrstu praćenja i kvarova i svega ostalog što ide. I rezervnih delova i magacina i sad da ne širim. Jelena, htjela sam nešto? Ja bih samo htjela da dodam, dakle, ali zaista nedavno smo, pre 2-3 dana smo imali ispit na kraju tromesečne obuke, održavanje mehatronskih sistema, i zaista ću citirati jednog od polaznika i kaže, mi smo naučili uglavnom da sve probamo da popravimo tako što gledamo, rasklopimo, sklopimo, pokušamo nađemo kvar, sve vizualno i rukama. A kaže, vi ste nas naterali i uspeli naravno da u velikoj meri, u smislu nije im još uvek lako, ali trudit će se tu praksu da prenesu u kompaniju, svakodnevni život. Kaže, sad ste nas naterali da razmišljamo prvo glavom, da probamo i se stavimo na papir, odnosno najčešće je to sad elektro ili pneumatska šema, u smislu pa čak i skiciranja, ali kaže da stavimo na papir, a onda da po njoj nešto povezujemo, probamo da uradimo i popravimo. Što je meni bilo zaista fascinantno, jer upravo ovo što je Sloba rekao, do sada jesmo imali puno tih primjera i u stvari tome i služi taj 8-mesečni program, ali da je ta promena smo izazvali i otvorili, ako ništa drugo, njihove vidike već posle 3-mesečne obuke, meni je to bilo predivno da čujem. Mislim, prosto potvrda našeg rada i uspeha. Jelena, pomeni, izvinite, kažete. Izvini, molim te, ja bih samo kao šlagvort se naslonila na ovo što je Dejan rekao, Jelena. Mi smo zaista kroz rad sa našim polaznicima u prilici da ih dosta otpratimo, da se zbližimo sa njima, da vidimo te promene su vidljive, da vidimo kako ih podstaknemo, da uporedimo sa onim što je bilo na početku i sada gledamo ljude koji su u poziciji da ne samo doprinose kompaniji da su ti rezultati vidljivi, nego prave ozbiljne uštede kompanijama. Imali smo primer polaznika kompanije koji su posle 8-mesečnog programa kompaniji na projektu uštedili 100.000 eura, što je stvarno značajno. Dejan je pričao o radu Grundfosa, svi naši polaznici iz drugih kompanija, iz kompanije Galeb, uradili su završni projekat na fantastičan način i ja sam među prisutnim danas slušalcima videla Danijela Vujkovića iz kompanije Galeb. Danijele, mnogo nam je drago što nas slušaš. Ti si svakako polaznik koji je ostavio traga, ne samo znanjem i veštinama, nego svojim entuzijazmom, a i načinom koji je vrlo vidljiv da zaista budeš pravi prezenter onoga što predstavljaju naše vrednosti. Jesi tu? Jeste, tu je. Da, jesam. Evo, možeš li samo da kažeš nešto, eto, ukratko, kakvi su tvoji utisci kao završenog polaznika 8-mesečnog programa? Pa, pre svega, dobar dan svima, poštovanje, hvala na sastanku, čisto mi kongresu znači malo da čujem, da smo mi sabrali malo utiske između nas. Pa u suštini, mislim, mi smo sad mehatroničari, mi nismo više polaznici. Tako je, istina. Šalu na stranu, pa dosta je značilo, pre svega ovo što je Jelena rekla, više ne razmišljamo toliko rukama i mehanički ne pristupamo kvaru, nego to se nastane, pa se uzme šema ili se pogleda vizualno i isprati se očima šta bi moglo gde krenuti. Mislim, grupišemo već imam te neke probleme sada na određene segmente i sad znamo, prosto tako smo naučili kroz tih 8 meseci i tako smo se sad nekako preorijentisali da svaki kvar, svaki problem u firmi krenemo sa neke strane koja je lakša, brža i samim tim ako je nešto brže onda je i profitabilnije za firmu i tako dalje. Što se tiče Kleta, mislim, mi smo stvarno stali pre svega prijatelji i jako veliko iskustvo i jako značajno. Sve, mislim, radili smo projekat i mi kolege iz Grundfosa, stvarno smo
svi smo malo, nije malo, nego mnogo uznapredovali u svojim strukama i u nekim delovima koje nismo upoznati. Ja sam u suštini elektrotehničar, mašinstvo mi nekako uvijek bilo odbojno, međutim sad sam ja pristupio malo tome više, tako da hvala u svakom slučaju. Hvala tebi, Danijele, hvala puno. Hvala, Danijele. Jelena, dosta se sad pričalo o ispitima, prosto moramo da postavimo i ovo pitanje. Da li svi prođu ispit? Teško pitanje u smislu što teško pada činjenica da ne svi, ali veliki je procenat. Dakle, sigurno 90% prođu iz prvog puta, a ovi neki 10% se dešavalo da ne prođu taj prvi put. Kakva je procedura? Šta radite? Da, po našem pravilniku mi imamo svoj interni pravilnik sprovođenja svih programa obrazovanja, realizacije ispita, postoji tu definisano naravno i mogućnost žalbe i tako dalje. Po našem internom pravilniku, dakle, ko padne jedan od delova ispita ima u roku od mesec dana pravo da polože drugi put, a da je u okviru plaćene školarine ili kako već... Znači ne naplaćujete dodatno popravni? Ne, popravni taj ne. A koliko pružate podršku da se osoba koja nije prošla? To sam upravo htela da kažem. Iskreno da budem, ta praksa je usledila čak i od inicijative polaznika koji smo mi vrlo rado izašli u susret. Dakle, oni su pitali, neki prvi ili prva dvojica koji su pali, ovi su upravo pitali kao pa postoji mogućnost da mi dođemo u toku nedelje, posle podne ili vikendom da vežbamo na opremi, da eventualno ako može nekog da povedemo da nam to pokaže, objasni. Mi smo rekli ne, dobit ćete naše predavače, mi ćemo vam pružiti potpunu podršku i to je o našem trošku, znači to je naša podrška njima i onda izlaze na ispit i u principu bez problema položu. Dakle, nije i tad na tim dodatnim provežbavanjima nije fokus na provežbavanju zadataka koji će biti na ispitu da bi se položio ispit, nego upravo to šta je to, gde su stali, gde su blokirali. Naravno, jeste, vrlo često je uzrok trema, ali i ta trema, ako se baš tako blokira, jeste pokazatelj da tu nešto nije štimalo, nije bilo dovoljno, nešto nije bilo dovoljno jasno i prosto, evo, Sloba je u stvari to najveći dokaz, najviše radi sa njima. Nažalost, najčešće se dešava da ti neki elektrozadaci im padnu najteže, malo zabrzaju, pa sad šem ili šta već. Uglavnom, Sloba dodatno im objašnjava, pokazuje i pošto ih je manji broj, prosto je to faktički rad 1 na 1 i onda naravno da se efekti pokažu i polože iz drugog puta. Hvala. Sad, ovako, dosta ste pričali iz nekog profesionalnog ugla. Ja bih vas za kraj, da zaokružimo celu priču, zamolila za neki vaš lični utisak na neku situaciju, na nekog polaznika, šta god da se desilo, što je na vas lično ostavilo jak utisak i čega se sa radošću sećate ili vas je motivisalo da uradite nešto drugo, možda iniciralo neku novu ideju. Znači nešto iz zaista vašeg ličnog ugla. Sad niste ni direktori, niste ni profesori, nego sa neke ljudske strane. Ko će prvi? Dejane. Aha. Da kažem Olja. Dobro, kratak pas. Može, ja samo bih se osvrnuo, pre nego što dam odgovor, osvrnuo bi se da sve ovo što mi pričamo ovih sat vremena, Danijel je odgovorio u jednoj rečenici. Dakle, suština je u tome. Danijel se javio malo pre i rekao, ja sam elektrotehničar, znači on je elektrostruke i o tome nije znao dovoljno i sad kroz ovaj program on stekao to što je bilo potrebno i što se tiče mašinstva i što se tiče svih ovih ostalih stvari. Dakle, to je ključ, to je ono zbog čega je ovaj program napravljen kako je napravljen, a sad da odgovorim na ovo poslednje pitanje, lični utisak koji je na mene, da kažem, eto, bila neka moja lična impresija, to je kad smo imali, pošto je mehatroničari, tehnika nekako, percepcija ovih zanimanja u društvu je da su muška zanimanja.
a mi možemo da vidimo i da je struktura našeg tima 50-50, dakle gender issue se poštuje i da smo u ekipi CTF-a imali polaznicu Lidiju Horvat, dakle to je prva grupa koja je imala, da kažem, jednu mladu ženu u svom timu i meni je to onako bilo potpuno super, jer nekako i mi kad držimo te obuke, kad je muška grupa, to je onda jedan uvek koji možemo onako sebi malo da dopustimo i ono, ko na fudbalu kad se nađemo, naravno sve ovo znanja, ali i sad meni je to odmah bila ručna i ja sam onda stao mirno ovako, ali to je jedan utisak jer prosto imate neku obavezu, to je neki moj lični utisak koji je van svega onoga što smo pričali. Dobro. Bravo. Evo, mogu ja da dam jedan moj utisak. Zaista, prisustvovala sam jednom od predavanja i jako mi je drago da je Jovan Miletić, jedan od naših predavača, tu danas sa nama i ja sam čula kako su njemu polaznici stvarno dali jedan od najlepših komplimenata iz mog nekog ugla, da se toliko vidi koliko on voli to što radi, a samim tim što voli onda jako puno i zna i da način na koji prenosi to apsolutno je nešto što je apsolutno i ultimativna odlika Jovana Miletića. Tako da pozdravljam ga sada, eto ja u njegovo ime, ali ja sam bila svedok, pa morala sam da ispričam moj neki utisak. Dobro, ajmo sad, ko će sad? Ja mogu samo, izvinjavam se, da se prosto nadovežem. Bila sam u prilici da pratim Jovanovo predavanje, jedno od prvih, kada smo na kraju predavanja dobili gromoglasan aplauz, zapravo Jovan je dobio, i on je kasnije to podelio sa mnom, mislim, tu emociju koju je osetio, to istinsko interesovanje od auditorijuma kome se obraća, on je bio baš dirnut. I negde bih podvukla da svi naši polaznici zaista pokazuju istinsku zainteresovanost i podstaknutost da što više nauče ovim programom, ovo znanje upijaju na jedan poseban način i ja mislim da je to jedan od momenta koji nas sve u timu motiviše. Tako je, još jedan, evo sad ja kad sam uzela reč, još jedan moment koji nas motiviše je da bar po jedan polaznik u grupi nam je izjavio nakon završene obuke da smo ga u stvari samo podstakli na dalje učenje i da će tek sad recimo da upiše visoku strukovnu školu inženjersku. Dakle, to je, kako vam kažem, priznanje par excellence za uspeh koji ste ostvarili samo za 3 meseca rada sa njim. Dakle, a da ne pričam ovo što kaže u stvari Olivera, da su oni toliko motivisani i uopšte oni uče i rade dodatno nego što van ovih časova koji su kod nas. Ali hoću da kažem i tokom ta 3 meseca, naravno ne svi, ali veliki deo. I to je ono što nas ispunjava i motiviše. Jako. Oba. Ostao još ja. Pa dobro, ajde ovako da podelim. Imam, pošto jako dugo radim već i jako puno radim sa našim polaznicima, imam dosta, da kažemo, stvari i situacije učenja koje im ja predajem, pa imam dosta iskustva u radu sa njima. Imam par ovako nekih slučaja koji su mi onako meni kao čoveku jako prijali, a to je jedno je bilo kad smo uspešno pokušali i odradili jednu online obuku, takav je bio zahtev kompanije zbog situacije u kojoj se nalazimo i kad se situacija malo smirila, otišli smo bili na dodelu sertifikata, ako se dobro sećam, gde je onako kroz priče neko pomenuo polaznicima kao sad ćemo mogli da organizuju još neku online obuku, ne znam, iz nekog menadžmenta, šta god je bilo, nisam bio siguran, gde se jedan javio, ne, meni ne treba to, meni treba on, pokazujući na mene, da još malo radimo, da se još malo usavršimo u nekoj oblasti sad konkretno koju smo radili. Tako da mi je to onako jako kao čoveku prijalo to neko, da kažem, priznanje da ja mogu nekom da pomognem. A drugo je bilo naravno od momaka iz
Grundfosa kad su predstavljali svoj, da kažem, veliki projekat, ja nisam bio u mogućnosti zbog nekih privatnih problema da prisustvujem, gde su oni, da kažemo, Jelena mi je prenela da su imali jako veliku želju da budem i ja tu, da oni pokažu šta su u stvari oni to uspeli da naprave, tako da su me pozvali, jel te, da u nekom trenutku dođem ponovo da samo ja vidim šta su oni to napravili. Dobro. Dobro, to je to što smo dobili od pitanja. Nadam se da ste dobili dosta odgovora. Ako ima još pitanja, tu smo. Možete ih postaviti kroz chat, a i uvek nas možete kontaktirati. Naša vrata su zaista uvek otvorena i iznenadit ćete se. Imamo svašta nešto da vam pokažemo, tako da dobrodošli ste. Sad, Olivera, prepuštam tebi da daš završnu reč. Hoćemo da damo malo vremena nekom ako hoće da se javi ili... Da, ja bih eto postavila pitanje da li neko želi da nešto komentariše, pita dodatno, pojasni, tu smo za vas danas i uvek. Mislim, primamo i aplauze. Kao komentar. Pa nama je uvek lepo da pričamo o ovome što radimo, zato što to stvarno istinski volimo, radimo iz velike ljubavi i entuzijazma. Hvala svima danas koji ste došli da nas čujete, da podelite sa auditorijumom iskustva. Evo jednog pitanja, jedno bravo i još jedno pitanje. Ivana, možeš... Ja ne vidim uopšte... Okej. Ne prikazujem se uopšte. Damjan Jošić. Šta je to što se kod PLC kontrolera najviše koristi u kompanijama u okviru kojih ste radili obuke kada je reč o automatskom upravljanju? Slobodno. To je vjerojatno pitanje za mene, a sad nisam baš shvatio da li je od kog dela oblasti ili je više od proizvođača PLC-a koji se koristi. Proizvođača, ja tako čitam. Ali nek se uključi slobodno. Može, da. Slušalac. Tipovi i proizvođači. Pa u suštini ono što je kod nas zastupljeno dosta jeste ono standardno. Omron, Siemens, Allen Bradley, ima tu malo Boscha, Rexrotha i tako dalje, ali to je ono što je, da kažemo, zavisi od kompanije do kompanije. U suštini vrlo često se srećemo da u kompanijama nemaju unificirano, zato što se jednostavno kompanija razvija, strane neke kompanije koje su kod nas skoro počele da posluju, čak i one imaju različite tipove uređaja, zato što oni presele svoje pogone iz susednih nekih zemalja ili iz drugih nekih delova sveta, pa još dodaju neke nove mašine tu, tako da ima jako puno tih proizvođača koji se, da kažemo, koriste. Nema nečega, da kažemo, nekog proizvođača koji prednjači, ali definitivno ima tih nekih svetski priznatih kao što su Siemens, Allen Bradley, Omron. Hvala na pitanju. Hvala na pitanju, Damjane. Je li ima još nekog pitanja? Ne? Ništa, ja bih samo da se svima zahvalim na pažnji, na vremenu koje ste izdvojili da nas čujete, nas, naše priče, utiske o ovome što radimo. Mi ćemo nastaviti dalje da se unapređujemo, da budemo što bolji i što veću vrednost da stvaramo kao i do sada. Ja koristim priliku da se pre svega zahvalim AHK na podršci i prilici da se predstavimo ovde. Nama je velika privilegija i što smo sa AHK-om u septembru mesecu potpisali ugovor o međusobnoj saradnji, gde smo mi zapravo tim potpisivanjem postali mogući provajder edukacije zaposlenih nemačkih kompanija iz oblasti mehatronike, što nam predstavlja veliku čast. Hvala vam puno na pažnji. Hvala, doviđenja. Hvala, super. Prijetno.